Ovogodišnji međunarodni folklorni festival svečano je zatvoren sinoć i ove godine festival je izazvao veliko interesovanje Piroćanaca. Učestvovali su ansambli iz Rusije, Kostarike, Kolumbije, Makedonije i ansambl Doma kulture. Piroćanci i učesnici upoznali su kulturu i običaje drugih zemalja, sklopljena su nova prijateljstva. Učesnici se u svoje države vraćaju sa pozitivnim utiscima. Prvi put sam ovde. Piroć je zaista lep grad i ljudi su veoma ljubazni. Sve zemlje predstavile su svoju tradiciju. Svet je bolje mesto kada ste u gradu kao što je Pirot, u kome možete upoznati kulturu ljudi iz različitih država. Mi je drago što sam bila ovde, što sam bila deo ovog festivala. Sa najboljim utiscima ću otići nazad u Rusiju. Ovde su ljudi veoma prijatni i priroda mi se veoma dopala. Festival je takođe bio odličan. Program je bio fenomenalan. Dopale su mi se igre iz drugih zemalja. Što se tiče grada, najviše mi se dopala tvrđava. Bilo nam je veoma lepo u Pirotu. Vreme je divno, ljudi su veoma ljubazni. Dopala mi se i vaša hrana. Sklopili smo nova prijateljstva. Naučili smo i poneku reč na srpskom. Bilo je nevjerovatno iskustvo, ne mogu da kažem da nije bilo naporno, veoma je bilo zanimljivo. Upoznali smo više zemalja koje do sada nisu bile ovde i želela bih da kažem da mi je veoma drago da su svi oni dolazili ovde, da nam opet dođe, da mi odemo kod njih. Direktor Doma kulture Miško Ćirić zadovoljan je kako je protekao festival. Defile svake godine i sami koncerti izazivaju veliko interesovanje naših sugrađana. Kao što ste rekli, mi zaista računamo da nekih 10.000 Piroćanaca svake godine pogleda naš festival. To zaista nije mala brojka za naš grad koji znamo koliko stanovnika ima. U proteklih 13 godina na festivalu je učestvovalo više od 2000 folkloraca iz celog sveta. U svakom slučaju, festival je jedna od najvažnijih manifestacija kulturnih u našem gradu, uz sajam knjige i grafike. Znači, u drugoj polovini godine folklorni festival je svakako najznačajniji, a poznat je, naravno, mi smo članovi CIO federacije, ima nas u njihovim knjigama, na njihovom sajtu, tako da znaju zaista dosta za nas i inostranstvo. Na svečanom zatvaranju festivala ansamblima su dodeljene plakete u znak zahvalnosti za učešće na festivalu. Festival organizuje Dom kulture u okviru Pirotskog kulturnog leta.